I pozdrav ljudi, Gamer Srbije ovdje i dobrodošli u novu igricu koja se zove The Very Organized TF. Veoma organizovan lopov. Znači u ovoj igrici ja ništa ne znam, ali znam da je veoma popularna na GameJolt, tako nešto. Link će vam biti u deskripciji ako želite da ga skinete. I sad sam ja neki tablet, radio, statua, blender, laptop i gold bar. Ok, da krenemo. Office key, ekstra. Da ima šta još možemo da nađemo po njegovom đubretu. Tablet! Tablet. Dobro. Radio. Mogu li sad? Ne. Ovdje sigurno ću naći blender. Gdje je blender? Gdje si blender? Ovdje gore mora da je. Pare. Zašto sam to uzeo? Ok, refrižider. Ništa. Pare. Da mu sjebemo celu kuću. Dobro. Prsten. Ima crowbar. To mogu da ga bijem. A ovo je statua. Da. Bicycle. Nema ništa više da se ukrade. Vrijeme da nađemo laptop. Imamo samo malo stvari. Ja ne umeju ni da... A evo ga, laptop, šibe. Laptop. Da vidimo šta još ima. Ništa. Onda da zatvorim to mi. WTF. Radio. Prekini. Pare. Prokleti sat. Još pare. Za veoma organizovanog lopova. Sjebao sam mu. A zato složi onaj ključ. Headphones. Kombinacija. 8. 102. Da, šta će mi to? Ok. Pare. To mi ne treba. Što sve? Da vidimo šta se imamo. Game console. Šta je? Aha. Ekstra. 8 1 0 2. Enter. Bogat sam. Koji ste? Ovo dolazi. Nisam još našao ni blender. Ko je to? Lele. Ovdje nema nikakvog lopova. Do jaja, ušao je čovjek. Pobegli smo. I, opa, bogali smo za 4 minuta. Šta sam? Organized Thief, yeah! Ekstra.
I eto ljudi, i ovo je bio jedan kratak review za ovu igricu, znači veoma je zanimljiva. Znači to ja moram da kažem i možete je skinete da igrate i ne zaboravite da lajkujete, šerujete i subscribe-ujete moj kanal, uvek to kažem i vidimo se u sljedećoj epizodi tutorijalu ili tako nešto. Poz!